15 studenata jedine visokoobrazovne ustanove u Kikindi nedavno je išlo u posetu mađarskom pograničnom mestu Mohač, gde su videli kako funkcioniše organizacija i struktura svojevrsnog spektakla koji se naziva Bušara. Mladi akademci su se upoznali sa načinom i očuvanjem jednog specifičnog dela obredne prakse. To je bio poslednji dan Bele nedelje, nedelja koja je pred veliki post i kada je celo mesto bilo podređeno ovom običaju. Ovo je treći odlazak na teren studenata smera za tradicionalnu igru Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, jer su oni prethodnih godina posećivali rumunski grad Grebenac. Putovanje u Mađarsku omogućilo je ovim mladim ljudima da se susretnu sa načinom funkcionisanja jedne lokalne zajednice u vreme poklada. Interesantno je razgovarati sa kazivačima i skupljati građu, međutim, kad se nešto događa u ovom savremenom kontekstu, još bolju sliku dobija se ta vertikala čuvanja tradicije. S obzirom da sad živimo i u tom vremenu kada se jako priča o nematerijalnom kulturnom nasleđu, a igra jeste nematerijalno kulturno nasleđe, dakle, ona je proistekla nekada iz obredne prakse, a kako se danas već modifikovala i koji su sve putevi, eto to nam je cilj da studenti i spoznaju i nekako vide kako se to primenjuje na terenu. Ovakav vid obrazovne prakse višestruko je koristan za studente. Ovo iskustvo za njih izuzetno značajno. Prvi put da prosto dobiju percepciju šta je to ono što pročitaju ili što pričamo na nastavi, znači to je od izuzetne važnosti za njihovu dalji posao, tako, zašto? Zato što će se onda sutra toj deci u vrtiću ili već u umetničkim društvima moći plastičnije da objasne, masku da naprave i tako dalje. Svoje utiske o ovom putovanju podelili su i sami studenti. Put je za sve nas studente bio jako lep, protekao je jako lepo. To je bilo za nas prilika da se svi zajedno okupimo na terenu, da se družimo i da praktično znanje koje su nam preneli profesori, da to svi zajedno uz pomoć profesora iskusimo na terenu. Taj dan koji je predviđen prvenstveno za maskiranje i za čitave tu povorku i sve ostalo, za nas je predstavljao, da kažemo, predivno iznenađenje, odnosno tada smo shvatili koliko je bitno i koliko neke ljudi već neguju tradiciju, to jest dugi niz godina neguju tradiciju. Jedan od glavnih utisaka svih bila je činjenica da u pograničnim mestima ljudi različite vere žive jedinstveno i složno. Profesorima i studentima rad na terenu bio je prijatan i uzbudljiv i uveliko razmišljaju o tome koje bi mesto mogli da posete u narednom periodu.